I mislim da vrlo lako može da se desi upravo antetant ili nešto što može da se desi Zelenskom u samoj Ukrajini od samih Ukrajinaca. Inače, mala digresija, juče je izvršena antetant na predsednika Sudana, a ovaj nije uspešan. Petorica je ubijeno, oni koji su probali da ga izvrše u atentati. I vidite da je to postalo sad već pomalo moderno, da se ubijaju predsednici, premijeri. I možda sam izostavio da kažem na početku, ne sećam se, kad smo bili na početku emisije vezano za Iran, i iranski predsednik je ubijen u helikopteru. I to je neverovatna bila situacija, da je GPS izgubio signal i da je izgubljen kontrola nad helikopterom. Tako da ovo vreme je vreme gde marionete, dvorske lude, imaju ozbiljnu bezbednost, a ljudi koji se bore na strani pravde, na strani istine, Boga, nekakve porodičnih vrednosti, su na meti.